zaokružilo se. Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Družimo se na televiziji Se, a danas je sa nama frontman grupe Džepovi, Vladimir Niške Nišević. Kako si, čoveče, si dobar? Mnogo lošim da ti kažem. Što? Pa, što ovo lepo vrijeme? Pa ne, znaš, ono, svi su nešto mnogo dobro i tako, znaš, ono, to floskulno pitanje, kako si, šta ima, super, sve je strava, svi su super, a u stvari, ono, u četiri zida plakanje, tako da mnogo sam loš. Sad trebaš koristiš ono što koristiš, To je standard. Šta ovako ima inače kod tebe? Inače, sve što se radi. Inače ništa, pravo ti kažem, mislim ništa specijalno. Trudim se da živim ono što volim. Uglavnom su to neki kućni poslovi, ono pranje sudova, čuvanje mačke, odlazak na pijacu, neka knjiga popodnevna, neki dobar film, neki dobri ljudi i tako nešto. Naravno, muzika uvek i to je to. Mislim, ništa specijalno sad nemam da ti kažem, kao radi se, naravno, sviramo od vikenda do vikenda, što festivale, što privatne zabave, što klubovi, tako da eto, mogu da kažem da kao ovi svi ljudi koji sreteš na ulici, kao super, super, zadovoljan sam. Sve je fenomenalno. To je ekstra. U današnji vreme što kažeš, ipak nije se tako sjajno i bajno kao što ljudi pričaju. Kako su Džepovi inače? Kako funkcioniše taj brak? Kako kažete vi, ljudi koji ste u bendu, to je brak sad, koliko ima ljudi unutra? Četvora, u petora, u dvoje? Jeste. Pa mogu da kažem, s obzirom kako su danas poremećeni ljudski odnosi, mogu da kažem da sam stvarno zadovoljan sa tim delom, zato što su, da kažem, moji momci, uslovno rečeno, zaista jedni skromni, dobri, dobronamerni i usmereni ljudi ka tome što mi radimo. Mi delimo tu ideju rock'n'rolla koju nosimo sa sobom i iznad svega nam je važna, pa šta znam, rekao bi neka suštinska poruka za neko vaspitno otrežnjenje i svih nas kao benda, a i ljudi koji nas slušaju i koliko god to može da se čuje. To smo naučili od naših prethodnika i svidela nam se ta ideja kad smo se inficirali. Tako da, što se Džepova tiče, mislim da funkcionišemo na zaista jednom onako vrlo prostom i jednostavnom principu. Dogovaramo se, neko je inicijator, neko je realizator. Družimo se. Kako su se Džepovi spojili? Kako se desila ta transformacija kao u Transformers filmovima, pa se stvorilo u jedno čudo koje već, kažemo, 10 godina praši? Da, zapravo 12, pa sad će skoro i pol, ali to je to, kao decenija se obeležava. Nismo mogli da je obeležavamo zbog korone, ali eto, nadam se da ćemo imati nekog prostora za to. Uglavnom, kako da kažem to, pre tog nekog studentskog doba, kao još završio sam srednju školu i tako počeo sam ja sam počeo da pevam po principu, ja znam da ti znaš trilion pesama, kao evo ti mikrofon da pevaš. I tako sam ja svašta nešto pevao, dok nisam došao na fakultet, dok nisam kao organizovao neki rock band, ja sam to želeo zato što kao eto, dosta sam pevao te neke pop stvari i tako, to mi je bilo dosadno za lovu, imao sam par nekih traumatičnih situacija po kafanama, jedno sam od toga, pa od prilike sad da ne pričam šta se tačno dešavalo, ali kao stvarno je bilo onako malo traumatično. Sjećam se da sam jedne noći bukvalno izašao sa pozamašnom sumom novca iz jednog lokala, sa jednu stotkicu ako bacio u Savu, prekrestio se simbolično, mislio na mamu i tatu i rekao nikad više ovo neću da radim. Ne ide ovo ovako. Da, stvarno je bilo traumatično, sada ne pričam sve te detalje. Uglavnom, poslije toga otišao sam na fakultet, upisam, ne znam da li smijem da kažem uopšte, fakultet za medije i komunikacije pri Singi Dunumu. I nekako mi je taj fakultet ono dosta otvorio, pogotovo ka umetnosti, uvijek sam imao nekih afiniteta, ali mi je to onako baš otvorilo filozofski. Tu sam se onako žestoko navukao na rock'n'roll, stajao sam iza svih tih reči koji su tako, baš me štitilo u tom nekom momentu dok sam bio baš onako, da kažem, krhki ličnosti, dok sam se odvajao, dok sam bio... A to bilo zbog tog prelaznog perioda, faks i nova priča, novo mesto? Sigurno, menjao sam se, iznutra su se dešavale neke tektonske promene, to sam osjećao nekako, ali nisam baš bio svestan toga.
I uglavnom teo sam da organizujem neki rock band kako bi uživao u svemu tome, jer bukvalno se desilo da za stolom sedim kao neki drugi, ja sviram bubanj, on stvarno sviraš bubanj, aj kao organizujem. Okej. Organizujem, da, čekaj, kao bubnjar nađen. I sad kao našli smo tog nekog gitaristu, to je moj drug Mare iz Profesora, preko koga smo dobili posao u Čorbe kafeu, gde ono, u tom momentu je kao taj, ne znam da li smijem da spominjem. Ma, smijem. Da. U tom momentu je on bio najprestižniji rock klub, kao sve u drvetu, gitare, ono, sviraju neki rock bendovi, ono, neka trojka, polupunk na bini, wow, neki stari hitovi, 79. 78. mi, što bi rekli komšije Hrvati, nabrijani. I dobijemo mi tamo posao, sad da ne počne sve kako to išlo. Počnemo da sviramo tamo, to je za nas bilo ono, bukvalno wow. Uglavnom, bilo je nekih nesporazuma u tom bendu, tu smo se nešto, ja sam dobio otkaz u tom bendu, jer sam se nešto užasno bio zaljubio, baš sam nešto bio na patosu, ono, Weltschmerz, što bi rekla Sonja Savić. I nisam odustao, počeo sam da tragam dalje, našao sam neke muzičare, neko se tu javljao, neko je bio u fazonu izvini, oprosti, ajde nastavimo dalje saradnju. Promenila se struktura unutar kluba i sve to i mi smo dobili bukvalno neku pol poziciju. I tako je sve krenulo te 2010. godine, međutim i tu isto bilo nekih problema, sada ne pričam, to je onako malo baš smehotresno. Tako smo nekako zaplovili i vremenom smo se prilagođavali i nismo radili baš u najboljim uslovima, sve to bilo potpuno amaterski. Ali smo nekako... Ali je imalo čar neku svoju. Ne, sigurno, da. Sigurno je imalo čar. Mislim, ja sam lično, ja i momci su isto... Uživali smo u tome, naš klub je bio pun, to su ono, bili i studenti, i stariji, i sve to, znaš, ono, svi su nekako u glas pevali sve te neke, ono, ajde da kažem, mislim, otporaške pesme, ne u smislu kao sad to nešto politički angažovano, ali nekako duhovno, intelektualno, znaš, ne u smislu bunta kao radi bunta, znaš, nego bunt je dobar zbog toga šta ta isti bunt potražuje, znaš, a ne, nismo se mi bunili zato što smo, ne pojem, mi uživali smo u svemu tome, znaš, sve to bilo neka dobra priča, to su neki jako dobri ljudi, znaš, sa nekim drugačijim manirima, ono, znaš, sve to teklo nekako, ono, super, znaš, i nikad nismo dozvoljavali da sad kao mi nešto budemo popularni, uvijek smo, znaš, kao posle svirke uđeš u ljude i sa njima popiješ piće, ono, ispričaš se, ono, to je nešto što mi želimo, znaš, kao neka iskrena jednakost, a ne ove histerije koje se danas pojavljuju. Naravno, to je malo da kažemo izgubilo smisla. Mislim, bar ja govorim iz moje perspektive, neću nikog da uvredim, ali mislim da je malo izgubilo smisla to. Malo smo previše u oblacima, samo si običan čovjek koji se baviš time i neko podržava to, tako da mislim. Apsolutno, a priori, da. To je, mislim da je, da sam pročitao skoro to nešto od Pavla Patrijarha koji je imao te mudrosti, dobre. Sad, nevezano, nisam deklarisan nikako, ali da, svi se nešto trude da budu kao posebni, niko neće da bude običan. Znaš, i to je ono nekako što mene, zato sam ti rekao, ono, to je tvoj život, znaš, čime se ti baviš zapravo i koliko ulažeš u sebe, šta radiš, kao, čega se sastoji tvoj dan, ono, znaš, to šta ti slušaš, to šta ti, pa i jedeš, znači, znaš, ono, sa ljudima s kojim se družiš, to si jednostavno ti, to je sve tvoje ogledalo. Družimo se. A od te 2010. kada ste upali tu priču, raspali se, sastajali se, ovo, ono, levo, desno, od početka postoji taj naziv Džepovi, ili se tu nešto menjalo i kako je nastalo uopšte, kako je nastalo ime Džepovi? Pa ja sam kumao tom bendu, ja sam, mislim, zapravo i inicijator cele te ideje i tvorac tog repertoara, kavera i, znaš, kao neko ko gura tu neku, kada da kažem, ideologiju, ali nisam znao da ću u momcima da nađem, kako se zove, toliku podršku i da oni zapravo manje govore, a stoje možda i više iz te ideje. Dakle, to je jako interesantno. Ime benda je nastalo pre samog nastanka benda, jer ja u tom trenutku nisam znao da će taj bend nastati, kasnije se odigralo sve to, ali sam ja na Tašmajdanu gore, iza bivšeg Bonafidesa, to se sjećam, sedeo sa svojom devojkom tadašnjom. I ne znam kako je to, da li je ona nešto izgovorila kao Džepovi, ali potpuno nevezano za priču, nego kao prazni su nam Džepovi. Otprilike, kao prazni su nam Džepovi, tako smo mi nešto filozofirali, ja kao Džepovi, to je to.
kasnije promišljajući ovaj, celu tu priču, znaš, ja sam ovaj, u tom vreme neko bio razočaran zato što sam shvatao da je rock and roll kao mainstream muzika polako počeo da, da tone i da više nikome nisu potrebna ta neka, ono, da kažem, misleća bića. Ovaj, i da je sklonjen u stranu, da su došle tu neke ovaj, nove... Muzički pravci. Da, da, neke nove snage, ovaj, kako se zove, tako da... Da, ali opet sam s druge strane, da kažem, naš, sve taj neki balans i u meni, ceo život, ta neka zlatna sredina mi je donosila najviše poena i onda samim tim razmišljanje da opet kad sretneš nekom i nekome odsviraš neku stvar ili kad izvedemo neku stvar koja, znaš, kao on se toliko uduševe, on je toliko, znaš, kao jeste malo i pripiti to, ali kao, kao brate, odsvirali ste mi tu stvar, kao ja ću da umrem sad, hoćete da mi svirate na svadbi i gotovo, ovo je kresne kao druže, dođite, zagrli brat, sve okej, okay, znači, znaš, kao sve to, onda vidiš da postoje neki ljudi koji su oduševljeni kao celom tom idejom, kao, znaš, tu ima svega i malo, ovaj, naš, nostalgije i tako to. Vratno kako su odrastali, pa je to zapisano u njihovim kodovima. I onda kad se to izbalansira, shvatio sam da, je, da rock'n'roll postoji i bilo mi je drago zbog toga, ali da on zapravo postao samo ljudska intima. A džepovi su intimne pregrade. A opet je neki pluralizam, znači, znaš, nisam ja sam u tom bendu, znaš, možda ja jesam, mislim, da, kada ja ne kažem ono kao, znaš, u tom bendu kao zvezda, ja to mrzim, razumiješ, ja sam Partizan, brate, prvo borac, ono, nevezano za zvezdu i Partizan, odmah ću ja kažem da ne navijam ni za koga od ta dva kluba, ali ovaj, kako se zove, sad sam izgubio misao. Šta ima kod tebe? Ode na stadion. Šta ima kod tebe, brate? A sad kada si rekao ti džepovi, mislim, suštinski kada pogledamo, osnovno ima 4 džepa i onaj mali jedan koji, naprijed, neka bude muzika. Koji džep ima neki određeni moment ili ste svi sva 4 džepa ta? Da, ne znam, više dobro pitanje, nisam razmišljao o tome, ali... Uglavnom nema kod nas ti nekih glavnih, sporednih naš, džepova sa strane i sve to, nego svi smo neki džepovi, znaš. Mislim da je to samo simbolika, nikad nisam razmišljao nas kao, znaš, kao neki džep, ono, znaš, kad je u pitanju bio dizajn, ono, znaš, svi su crtali neki džep, ono, kao, znaš, ne mora, brate, da bude džep, ono. Znaš, mi smo džepovi, brate, i to je to, mi smo neki beogradski džepovi, znaš, ono, ljudi se zavlače u neke beogradske džepove da bi slušali taj rock'n'roll, znaš, mislim. I sve to nekako relativno, evo, imali smo Beer Fest, šta Beograd, Srbija, kao nisu rock'n'roll, evo, dođeš na Beer Fest, svira koliko, nebitno, 15-20 rock bendova, brate, i koliko je bilo ljudi. Družimo se. Kažemo, konstatujemo da se kao rock, ne možemo reći da je umro i da je izumro, nego se uspavao ili su ga samo te neki novi pravci malo sklonili u stranu. Eno ga pijan spava pored neke bandere. Evo, paže, oprosti. Ali kada smo, na primjer, bili, to što pominjemo, Beer Fest, dođe to na ljudi, sluša svašta, a kada se grmi rock, svi slušaju rock, svi pevaju rock, svi skaču i svi žive rock. U tom segmentu, u tom momentu, u tom periodu dok traje ta muzika. Kasnije se svako vraća za svom životu i tako dalje. Tako da, u stvari, da li je to dokaz da ipak nije on umro, nego samo tu malo sa strane stoji i čeka? Da? Ja mislim da ono, uopšte nema smisla u tome kao rock and roll je mrtav, znaš. Nema šanse da se to desi. Bukvalno ne postoji nikakva šansa. Ja bukvalno dao bi svoj život za tu tvrdnju. Jer pre svega na svetskom nivou on je postao bukvalno klasična muzika naša. Ko može da zaboravi bendove kao što su, ne znam, ono, naš, ono, Purple, Whitesnake, Stonesi, Beatlesi? Ko može da iznipodaštava Elvis Presleya, mislim, koji je ono suština toga, znaš. E sad, rock'n'roll na ovim prostorima je najbolje opisao, ono, znaš, kao ovo društvo u celini. Ako uđeš u rock'n'roll, taj, da kažem, jugoslovenski rock'n'roll, mislim, od te neke bivše države, znaš, kao, ovaj, kako je to bilo dozvoljeno, kao navodno je ovaj, ti to dozvolio rock'n'roll da bismo se razlikovali od Rumuna i Bugara, ali on je bio nadnacionalan i nenacionalan, razumiješ, bio je iznad svega toga, ono, bio je ono, znaš, to i on je najbolje opisao sve, znači, znaš, ko pričamo o ljubavi, o mržnji, o ratu, o bilo čemu,
ja mislim da je on to jako dobro opisao, znaš, jer ima vremena nekako za to, znaš, opet nije kao rep, ono, znaš, on je repuje, pa možda repuješ, znaš, možda ispričaš 120 bajki repujući jednu pesmu, znaš, ali ovaj, kako se zove, naš rock'n'roll je taj neki, ono, sveden, vrlo direktan, jasan udarac, i srednji prst, ono, o srednjima i njihovim maloumnim idejama, o našem življenju, uopšte društvu, o tim svim histerijama koje su postojale, i sve to, i on je do kraja ostao veran svemu tome, zna se šta su radili rockeri kad je ovdje bilo najgore, ali naravno bio je nemoćan, jer su to, no tako, to su neke druge priče koje ne želimo da pričamo. Uglavnom, mislim da će se to prenositi sa generacije, sa kolena na koleno, što se kaže, i mislim da je to jedan jak udarac ovaj neukusu na ovim prostorima. I ono, čisto sumnjam da će, znaš, jer, mislim, zapravo je sve u životu ciklično, znaš. Bože zdravlja da to u jednom trenutku sad ti mene pitaš da li bi volao da bude opet rock and roll mainstream, znaš. Ja bih volao da se skupi, bre, dobra ekipa, ono. Da skupi dobra ekipa bendova, razumeš, da se tu, bre, znaš, da se iskompleksiram, brate, kad vidim neki bend kako je izneo dobru temu, kako je ono, znaš, kao kako je pokidao, brate, sa muzikom, razumeš, znaš, to je sad neka kompleksna muzika, ono, znaš, se to kao svira, ono, neke harmonije ludila, ono, i to. Nema potreba za time, treba bude, znaš, kao, znaš, svi ti bendovi koji su najbolje svirali za vreme, ono, Juge, znaš, nisu bili najbolji bendovi, znaš, aj ne računajući Ekaterinu Veliku, ono, ako se ja nešto loži, pričali smo ti, ja, oj, meni je to super, nebitno, ali kao, znaš, najbolje su svirali, ne znam, ovaj, Lepi Sol, brate, Dado Topić i Time, ono, znaš, kao, ali to nisu bili najbolji bendovi, znaš, ljudi su verovatno više slušali u škripcu. Družimo se. Da li postoji mogućnost da sada u neko proteklo vreme, u proteklih 5 godina ili u narednih 5 godina da izađe neka rock pesma koja može da ostavi, odnosno postoje, ali kako da ona dođe na tu poziciju da može da traje toliko koliko traju neke pesme od 70-ih, 80-ih? Nemam pojma, znaš šta, to su neki momenti ludila, znaš, stvaralaštvo nije za verbalizaciju, ono, jednostavno, znaš, ne, pojma, pogledaj, na primjer, SARS, brat. Buđav Lebac. Verovatno su je snimili za ono, ne znam, mislim kao da ovaj, slučajno ne uvredim neke od kolega i to, ali kao, to je neka onako produkcija sobna, ono, fazan, razumeš, i kao, a, Buđav Lebac i sutra, ono, znaš, mislim, ne znam, posle nekog određenog vremena, svi znaju, brate, Buđav Lebac, razumeš, znaš, i to je dobro što se desilo, mislim. Ali sad, da mene pitaš sad da li sam ja dovoljno, znaš, kao iskustveni pametan da ti kažem šta bi trebalo za to, ne znam, ja sad vidim neke razne stvari, ali to je samo moj neki uzorak, znaš, to što ja vidim, to što ne mora da znači da je objektivno, znaš. Klinci su počeli više da se pale na punk. Znaš, tako mi odemo u Bešku, sviramo neki festival, ono, mi deremo neki rock and roll, 5 klinaca nas čeka iza bine i kao, e, kao, mi sviramo, kao, ne znam, naš Taste Rap, onda te neki, kao, naš Bolesnu Štenad, ovo, ono, neki punk, ono, klinci imaju, bre, ono, 11-12 godina, znaš. Sve što ono, mislim, interesantno, super, bolje to da sviraju, razumeš, nego, ono, kao, neke druge stvari, znaš, pitam ih, od čega ćete da živite, da je deto. Znaš, od mame i tate, mislim, kad je ta vrsta muzike u pitanju, mora od mame i tate. Od prilike, tako, znaš, tako da, nemam pojma, znaš, nisam vidio neki band, znaš, moj ideje je da mi stvarno budemo taj neki gradski band, da obrađujemo te neke teme koje su onako malo, znaš, ono, zavučene, da nekad kažemo neku istinu, brate, koja boli, ono, razumeš, znaš, da pričamo o ljubavi, o devojkama, o strasti, o seksu, brate, o, razumeš, kao, pa i o nekim fenomenološkim stvarima, recimo, kako se ti osjećaš, brate, kad kupiš nove tike? Brutalno. Reci koji si princ, ono, 3 dana dok ih prvi put ne obrišeš krpicom, ono, znaš. Eto, na primjer, to je neka od naših interesantnih tema koju možeš provučiš kroz rock and roll. Mislim, nismo stvorili tu pesmu, kao, ko zna kada ćemo je snimiti. Ali eto, mislim, sad kao navodim tako neki primjer, ono, znaš, ovaj, neke malo drugačije stvari. Ali opet nije da se trudim ja da kao mi budemo nešto drugačiji. Nego, znaš, da to bude ta neka energija, ono, znaš, da to bude malo i ono tog nekog, ono, i britanskog roka, onako, znaš, da bude to, ono, jedna žestoka stvar, brate, razumeš, da se to, ono, svira, znaš, mi se palimo na to, znaš, mi se palimo na taj elementarni rock and roll i opet da ono što kažemo, brate, ima tu silinu udarca, znaš, makar toliko koliko zareži gitara i prate, ono, bas i bubanj. Mislim, znaš, kao, ono, to je neka ideja, ono, znaš, kao okvirna, nikad nismo bili u fazonu, kao, sad ćemo mi da radimo to i to, da bi nas prihvatio ovaj, onaj ili onaj, da bi nas publika slušala, ono, pričali smo. To je malo danas zeznuto, sada bilo koju vrstu muzike, mislim, današnja mainstream muzika
po pitanju nekih ljudi ni nema pravac, to je neka mainstream muzika i tako da je nazovem. Ali imaju jako sužen kanal, koja je tema na kraju tog kanala je novac, žene i ne, bogatstvo, kola i tako da je tako bliže. Nijedna main pesma, da li je to rap, da li je to pop, da li je to, nema u patikama, na primjer. Jer to možda problem, zato što taj levak sužen u tu jednu temu, možda bi rock pesma koja peva o skupim automobilima, milionima, drog, tako dalje, tako bliže, možda ovaj, možda mogla da iscuri negde, da neki ljudi čuju i da ona postane ludilo. Ono, znaš, žešće je zeznuta ta stvar, ovaj. Znaš, ja mislim da, opet sam nekako podeljenog mišljenja, da što nisu naše vrednosti. Ali o tome i govorim. Misli, rock peva o svemu. Rock peva o svemu, svi su pevali. I o ljubavi, ovom i onom i levom desno. A za, to je ono, da li je to možda problem? Mislim, rock ni ne bi bio rock ako bi se tematizovao na tu stranu. Da, kao ovi priču afirmativno o novcu, ne znam, ono, skupim kolima i kao materijalnom bogatstvu suštinski, a kao rockeri su protiv toga, znaš. A s druge strane imaš primjere, razumiješ kako su ono kao neke najveće svetske face u rock'n'rollu, naš kao bili u tom fazonu i radili šta su radili i završili kako su završili, razumeš, i neki su se klinci upecali na to. I to veoma pametni klinci. Su se upecali na tu priču. I možda bi čak negde podsvesno, razumeš, želeli da završe kao Jim Morrison. Znaš, što je jako opasno. Ne znam, iskreno ti kažem, znaš, nisam pedagog, ovaj neki objektin da bi sad, znaš, mogao da zaključim nešto i da donesem, opet kažem, sve što kažem, kažem samo u svoje ime. Ovaj, nisam pametan, ali opet kažem, stvaralo što ne može da se verbalizuje. Znači, znaš, ono kao, šta ti dođe, šta ti tišti, šta si, znaš, šta čitaš, znaš, ti čitaš Mešu Selimovića, na primjer. Ne znam, znaš, i sad dođeš, ono, posle Meše Selimovića, on te zauzim, recimo, mene je Kapor, na primjer, ono, naš, bacio na kolena, ja sam posle Kapora bio, ono, ptičica, kao, idem i kao, jao, sve ovo, naš, nekako si nadahnut, naš, dao mi neke snage, energije. I onda sam tako pisao te neke, kao, znaš, ono, da kažeš, ono, za frkanske pesme i to, znaš, sad sam poletan, sve mi je, ono, kao, naš, nešto super, naš, Selimović te odvuče negde dole, ono, naš, bacite na patos, ono, si emocija ko kuća, ovo, ono, e, onda ti pišeš, brate, tako nešto, znaš. Onda kažeš nešto, znaš, onda izneseš ovaj neki tekst, brate, koji možda može da... Znaš, to ti se, čime se ti baviš i šta radiš. Znaš, ako ti je u interesu to materijalne stvari, brate, tako ćeš i da završiš, mislim. Družimo se. Šta je u Niški to playeru bilo pre, da kažemo, na primjer, pre faksa i pre momenta kada si pevao neke segmente koje si rekao kasnije, baš mi ovo nije zanimljivo. Pre toga, znači da kažemo srednja škola, osnovna škola, šta se vrtalo u tvom diskmenu ili bilo gde na playeru, radiju, šta je bilo svašta, tada? Svašta, brat, znaš, ja sam baš ono nekako... Je bio rock'n'roll? Je bio, kako ne, ma, mislim, ja sam ovaj, kako se zove, sa mojom najboljom drugaricom i dan danas, evo ovim putem ću da je pozdravim, Nikolina, moj ovaj, brat, što se kaže. Ovaj, koja je ceo život moj onako najbolji prijatelj, uz koju sam naučio ovaj, tu neki ženski senzibilitet naš. Naučio sam mnogo toga o ženama. Nas dvoje smo recimo slušali Crvenu jabuku, baš kad smo bili klinci, ono, osnovna škola, znači Walkman, slušalica, jedna njoj, jedna meni i tako, znaš, tamo gdje ljubav počinje. I dan danas smo, ono, prijatelji, onako, do koski, znaš, sve jedno drugom kažemo. E sad, bilo to svašta, znaš, kao, ja, u to vreme, znači, da smo bili klinci, osnovna srednja škola, išli smo na žurke, gde su se, ono, puštali narodnjaci i sve to i nikad nismo hteli. Znaš, moja ekipa, ja sam bio sportista pre svega, znači, ja sam pre svega tad kao klinac imao veliku ambiciju da budem sportista, moj otac je moj prvi uzor, on je rukometni trener, novinar, tako urednik sportske rukometne rubrike. U sportu bio je nacionalni selektor Jugoslavije još 88. bla bla bla, to je meni bilo ono wow, imam još neki tu ono po familiji, to je bio, znaš, ono, i onda sam ja išao išao sam gde je bila grupa. Tako ljudi zapravo dezintegrišu svoje ličnosti, znaš, ili postaješ, brate, ono, diler, razumeš, ili, znaš, počneš da se, ono, autodestrukcija, brate, ovo, ono,
ili ideš po grupama, znaš, ili nađeš neku ribu, pa onda pokloniš, brate, njoj, ovaj, kako se zove, te sve neke najlepše godine i ona tebi, ono, znaš, sve te neke najlepše godine svog života i sve te delove tela vajene genezom i obično radiš ono što roditelji ne znaju, ni i ona, ni ti, i tako smatraš da si dobar dečko i zapravo ništa ne misliš, znaš, nisu nas usmeravali, mi nismo bili kritički raspoloženi kao klinci i nikad nismo gotivili rokere te, ono, u osnovnoj i srednjoj školi. Ja i dan danas nisam fazonu kao, naš, ti ljudi koji su fazonu, brate, samo rock'n'roll, naš, brate, nema mi to kao, brate, narodnjaci, ovo, ono, naš, mislim, ne razumijem šta si ti kao neki, ono, ovaj, kako se to kaže, naš, kao plaćeni ubica za rock'n'roll, ne razumijem, kao, mislim, kao, poštuju ljude, neko je možda, naš, kao, naš, ja volim da čujem dobar narodnjak, ja volim da odem u kafanu, naš, da slušam tamburaše, to, kad Sremac pođe na rada, kopa vinograd, mislim, to je benigno, to je super, to je neko veselje, to je neka iskonska sreća, razumeš, koji treba biti talentovan da osjetiš šta je problem, ne razumem, znaš. Problem su neke druge stvari, aj sad da ne pričamo, znaš, kao o svemu tome. Ali kažem ti, ja sam išao za grupu i slušali smo svašta, ono, znaš, i te 90-te, ono, razumeš, i kao, znaš, sav taj, ono, bilo je tu i Kiča i Šunda i ovo, ono, znali smo, svakojake gluposti smo slušali, razumeš, znaš, to ko klinci, ono, pa ti pustite, ono, ne znam, četničke pesme, ti si fazonu, znaš, nemaš ti pojma šta je to, razumeš, a rock'n'roll je tu nekako uvijek bio sa strane i pratio me, znaš, i onda su imao tako neke drugare koji dođu i kažu, ko, brat, ti si čuo ovu stvar, ovo, ono, i pusti mi kao, ne znam, ono, znaš, mislim, nebitno, više sam slušao taj domaći rock'n'roll. Prve pesme koje sam naučio kao klinac su Avionu slomit ću ti krila i mislio sam da je Da ne letiš, ona bi tu bila. Mislio sam da je ona bi tu bila jedna reč, kao, znaš, da ne letiš, ona bi tu bila. To je kao neka pretnja, ona, znaš. To sam ja mislio kao klinac. Super mladić. I ne znam, te neke bajge, znači Bajga i Čorba su bili tu, ono, moje prve, znaš, i onda posle je Burazir koji, ovaj, koji je živeo sa nama jedno vreme, izbegao, ono, gore odande i došao kod nas da živi, onda mi je on pustio Rambo Amadeus. E, to je bio, brate, potez. To je bio to. Naš, tu kreće da... Znaš, to je bio potez koji je mene, ono... Kreće da se... kreće se od motava, razumeš? Ti u tom trenutku kad slušaš, aj, slušaš to sad kao, znaš, kao zastavnik džemo, ono, čelična krila naše armije i to, inspektor Nagi, ono. Znaš, kao to su neke pesmice koje si ti kao klinac učio i sve sam ja to znao na pamet, brate, znaš, sve sam ja to rokao. A kad sam bio još mlađi, ovaj, gde sam se zapravo inficirao idejom muzike uopšte, razumeš, gde sam ja upao u tu ritmiku i to, jer, znaš, nikad nisam nešto bio specijalno školovan ja, kao, znaš, sad, eto, nešto, idem, sviram, išao tamo neke muzičke škole, ma ne vredi to ništa, ovo, ono, učio me posle ovaj da pevam, onaj da pevam, a ja sam to... Zato si otešao u rock pravcu, razumeš, i ipak su rockeri, ono, daj, pusti me, hoću samo da rokam. Daj, rokamo, da te bude prljavo i punk. Ovaj, Milorad Mandić, Manda. Dečija kaseta, ona, ne znam, to je ZAM, ono, i sad kao tu je ono, 10 ljudi gusara, to baš kao klinci, ono, znaš, dok smo ono, kao išli sestra i ja na skijenje i vodi nas kao ujak i to. E, tu kasetu sam znao cijelu napamet, sve to, znači, volim profesorku matematike i dan, znam, razumeš, sve te pesmice i kao, ide ona ova dobra, kako ide, jao, nije ni bitno, ali baš je rock'n'roll stvar, sad ne mogu da se setim, glup sam, nije ni važno. Uglavnom, tu je bilo to inficiranje tom idejom muzike, znaš, i onda rasteš, vidiš šta ljudi slušaju, razumeš, u jednom trenutku kad sam ono, naš tu, ono, srednja škola i tad sam i dalje bio sportista i trenirao i sve to i nije me puno interesovalo da se ja sad tu nešto delim. Ali onda sam se posle toga već, ono, definitivno deklarisao, jer tu, znaš, tu pred fakultet, kad sam malo bio i raspušten, znaš, prestao sam da treniram kao profesionalno i onda malo društvo, malo cirke, ovo, ono, malo žene, levo, desno, znaš, sve ti te udari u glavu, kući, ono, znaš, polu cirke ili cirke, znaš, nešto, nabodeš neke stvari, ono, rock'n'roll, tu, kažete, tu mi je Katarina, ono, sastavila sa zemljom, onako, bukvalno, tu sam sedeo u kući, ono, bukvalno 14 dana pogledao, ono, pročeo sam 3 knjige o njima kao Mesto u Mećevi, evo, preporučio bi, to je, ono, fantastična knjiga ko želi nešto zna o Ekaterini, poslušao sve njihove pesme, to je to, to, nisam mislio na to, to je naslov pesme Ekaterine Velike, to je bilo ono kao, znaš, da toliki pijetet, ovaj, izrazim prema njemu, da sam čak osjetio potrebu da odem da ga posjetim, ono, znaš, da odem na groblje i kao i sve to stavio poster i tu sam se baš ono klinački inficirao, znaš. Sad sam malo ono više na distanci, malo sam matori. Družimo se. Znam neke bendove koji su kretali kao rock, kao punk, kao, ne znam, neke alternative i godinama su radili to, ali nisu mogli da žive od toga.
I dešava se onda žanrovska promena gde postaju pop band ili zabavni band ili kako god da ga nazovem. Da li se to ikada pričalo, pominjalo u grupi Džepovi? Ne, ne. Nikako, nikako, baš nikako. Ovaj, mi dobro radimo i sad u ovo neko savremeno doba, u naš new age, kao internet novo doba i sve to, moraš da budeš spreman na sve. Znači, živimo u doba marketinga, to je de facto, jel? Danas imaš milion stvari koje imaju strašan marketing, jel tako? Čiji proizvod je ono, jel tako? Pa evo, mislim sad, ajde da ne spominjem te neke brendove, to šta je, Coca-Cola. Marketing koji je ono, wow, brate, razumeš li sve to, ali kao, nije puno zavisno da ne pričamo o tome pretrano, nije ni bitno, dugačak mi je jezik, ali moraš da radiš biznis, tako, marketing to je biznis. Da. Pa ti, znači, imaš neki proizvod, veruješ u njega i sve to. Ako ne znaš da ga prodaš, brate, nemaš ništa. Jednostavno nemaš ništa i to je to. Tako da, ako sam ja prodao tu rock'n'roll ideju, znaš da mogu da živim samo od toga i da jednostavno ne pristajem na stvari to, da radim negde ono... Ne da radim od 9 do 5, radio bi ja od 9 do 5 i te kako razumeš kao ono što volim da radim i radim, to sam ja, znaš, nekako imam sad i pored Džepova, imam svoje neke kreativne stvari koje radim, pokušavam da napišem taj svoj prvi roman i sve to, mislim kao, znaš, ono, trudim se nekako da budem fokusiran, da budem sumanut unet u tu pripovest, da radim to što me zanima i da me to vozi dalje, razumeš, da mi to daje nove energije ono, u životu, znaš, nove ideje. Poznavanje novih ljudi, suštinski, ono, biti dobar prema sebi i okolini, to je suština bivstvovanja u ovom periodu kada mi živimo. U ovom vremenu. Pa mislim, šta je poenta življenja, šta da mi kao proživiš ovaj život, da ti misliš da si nešto bitan. Nebitan si, druže, mislim, znaš kao, život će ti se, ono, smijeti od ozgo, brate, ako misliš da... Kako si glup bio. Pa, mislim, kao, znaš, i sad u ovom trenutku, vjerojatno za 10 godina, kad budem slušao ovo što sam pričao, da ću budem u fazonu kao, brate, ja si ti glup. Ali dobro, mislim, to je taj... Mora budeš samo kritički, malo opredeljen prema sebi, znaš. Svi se danas nešto hvale, ono, da ti kažem, svi su dobro, ja sam loš. Družimo se. Kako rock muzika, pošto evo danas, u današnje vreme, bukvamo... Snimiš, izbaciš, neko može da čuje, neko ne mora da čuje. Kako rock u ovom vremenu ne može da dobije, iako je toliko otvoreno tržište po pitanju tog besplatnog marketinga? Jer treba da ima, ne pojma, ekipu koja radi što ti kažeš posao, a ekipa koja svira ili šta je tu poenta cijele priče? Svakako mora da postoji malo i da kažem političke volje naš. Mislim, mi svi znamo kako, šta se sve dešava na ovim prostorima, naš, malo je to stvarno onako tužno, ono, žalosno. Pitajte Caneta iz Party Breakersa, on će da vam kaže sve to. Šta se zapravo dešava sa čovekom, naš, ono što je rekao, ono, ovdje ko od udara, taj iz udara, ne. Mislim, znaš, to treba da bude ono podražavano, znaš, mora da ima neki mimezis, ono, znaš, na tu neku kulturu. Ja sve mogu da razumem, znaš, sve mogu da razumem, stvarno, da se dešavaju incidenti i gluposti i da neko nema dovoljno znanja, znaš, niti empatije, niti brige, ono, i sve to, ali ne mogu da zamislim, ne mogu da opravdam naše ljude koji ovaj, stalno nešto se bune, idu nešto procesionalno, neka histerija, ono, znaš, kao, a nikada shvatim ono šta je suština, znaš, bez kulture mi smo ništa, znaš, sve je kultura, brate. Kultura sedenja, kultura razgovaranja, kultura diskursa, brate, kultura sporta, kultura, znaš, kao, ovaj, sve je kultura, brate. Sve je kultura. Znači, mi smo jedna kultura. Razumeš? A o kulturi ne razgovara niko. Sve je kultura. Ma daj, druže, batali me, brate. Se to maže na hleba. Bukvalno se to maže na leba, razumeš? A mi, kulturološki, imamo takav potencijal. Mislim, znaš, da je to strašno. Mislim, to je sad malo, znaš, kao jeziva ta stvar, ono, medijska. Evo, ja se nadam da, mislim, ne zbog mene, naravno, nego, znaš, kao, da neke ovakve stvari mogu da izađu negde na površinu od, eto, da od vas krene. Neko to, naravno, i radi i sve to, znaš. Ali ovdje vidite kako ima pametnih i ozbiljnih i, ajde, znaš, kao obrazovnih ljudi. Nije to preduslov sad kao budeš obrazovan, ne, ali...
ovaj, koji imaju šta da kažu, koji imaju neke ono kao naš dobre savete, koje naš koje možeš da pitaš, koje možeš da odvedeš na televiziju, razumeš, naš kao da bude ono zabava milion. Znaš, ja sam nekako uveren da je moj bend, to jest da su Džepovi, znaš, kao jedna zabava, brate, znaš, miliona. Mi smo ono stvarno zabavnog karaktera, sa ozbiljnim temama, sa dobrim performansom, znaš, sa džuskanjem, sa kidanjem, sa sviranjem, sa, znaš, nešto tu mora da postoji. Znaš, kao što je onako ubitačno, što je dobar, onako ovaj udarac u glavu, ovaj. Znaš, tako da mislim da mora da postoji svijest kod ljudi da mi pre svega ono tražimo ono, znaš, kao od ljudi koji se, znaš, kao od Ministarstva kulture, jel? Znaš, kao da podražava mlade ljude koji se ono kritički odnose, znaš, kritičko mišljenje, to je, mislim, znaš, šta si ti bez toga, ono, ništa, jednostavno si marioneta, razumeš, koji neko, ono, znaš, okreće, tako da to bi moralo ono više da se, eto, znaš, kao budžet je, ne znam, za kulturu 0,7, mislim. Znaš, to je onako malo sramotica, nemam pojem. Sad ja sad tu ne budem neki preveliki kritičar, uopšte nisam nešto u tom fazonu da nešto ja sad kao ono politički pričam. Uopšte me to pretjerano ono, ne interesuje, nisam nezadovoljan uopšte, ja radim što radim i to što ja radim, to će meni doneti. Znaš, ako ti čekaš da ti sutra nešto država obezbedi, brate, mislim, znaš, ti si onda u problemu, brate. Nesposobno si se, naravno, postoji brdo rupa koje bi trebalo se popunjavaju, ali pogledajte gde živimo, šta smo sve preživjeli, kao ajmo, brate, znaš, da se solidarišemo, razumeš. Tako da mislim da to mora krene sa vrha, razumeš, da se to nešto malo ono naš subvencioniše, da se kreativnost tih ljudi ovaj motiviše, stimuliše, razumeš, da se na kraju ekspresuje u neku ovaj, kako se zove, dobru ideju, neku istinski urbanu ovaj gradsku skupinu ljudi, znaš, koja jednostavno zna gde živi, zna šta radi, zna čemu teži i koja se jednostavno brine ovaj, o drugima. I to je ono što bih ovaj, mogao da kažem na tu temu. Znaš, drugih ideja ne, znaš, kao mi smo krivi, ali ono, znaš, sve su to nekako gluposti. Družimo se. Nekako su ljudi u prošlosti, u bližoj prošlosti ću reći, ovaj, rokere smatrali buntovnicima koji su protiv svega. A kada se suštinski pogleda, nisu oni protiv svega, oni su samo buntovni. A današnji bunt je totalno neka druga stvar koja apsolutno nije bunt, nego je, slobodno da kažem, bezobrazluk. Tako da ipak mislim, da li je to tako kada pogledaš svoje perspektive, da li je rokerski bunt tada kada je zapravo bio mainstream, bio mnogo realniji nego današnji bunt koji je... Pa, upravo si, ovaj, kad kažeš vezano za taj bezobrazluk. Jeste, postali smo dosta razmaženi, znaš, postali smo, ono, ne sviđa mi se uopšte u što se to pretvorilo. I sad je to ta neka, znaš, uopšte nema, ovaj, nekako, imam utisak kao da smo, znaš, ono, na nekim iglama i da čekamo da se nešto desi, onda kao, a, šta je ovo, znaš, ono, neki bes koji je potpuno iracionalan i koji, brate, zapravo nije zdrava emocija, razumeš, naš. Nezadovoljstvo može da bude zdrava emocija, ali taj bes koji vidim, to mi je onako baš onako zabrinjavajuće. Mislim, iskreno ne verujem da će da dovede do kulminacije nekog opšteg ludila, ovaj, jer za to treba imati bip i ovaj... Bip? Bip, da, bip. Tako da, znaš, rockeri u to vreme... koji su se bunili, to je bilo svedeno u smisao, znaš, kao da se potražuju više, da se otvaraju neki novi horizonti. Recimo, Milan Mladenović je uvijek pričao o tome, znaš, ono, rijetko kad je bio toliko oštar, na primjer, ovaj, ajde, samo u tom neki 91. dum, kad je krenulo da se kuva, ovo što se skuvalo tamo, pa je morao da odgovori na to. Inače, ako je pričao o ljudima, o ljudskoj duši uopšte, znaš, ono što nam je potrebno, ono što mi vidimo u svoje četiri zida, ono, znaš, kad smo zatvoreni, ovaj, on je ljude navodio na horizont, tako da je kao to bio neki bunt, razumeš, kao koji je tako izgledao, razumeš, u stvari nije bio neki preveliki bunt. Nije se on nešto sad kao busao u grudi, bunio, a mrzeo nekoga. Nikoga, on je otvarao ljudima perspektive. To je ono što je, znači, znaš, ako ti misliš da si pametan, edukuj me. I to edukuj mene koji sam toliko primitivan, razumeš, znači da sam u fazonu kao, naš, da se egom busam na tvoje edukaciju moje ličnosti, tako, znaš.
To je tvoj zadatak. Znači da ti mene prevariš, to je tako ili roditelji vaspitavaju decu. Znaš, ti moraš njega da prevariš, bre, razumeš, da ga naučiš ono što misliš da je dobro. Razumeš, ja sam kada si to rekao, roditelji vaspitavaju decu, to što si već i pomenuo na jednom mestu. Muzika je drugi roditelj, to si bukvalno ti rekao. A danas je taj bunt, buf, a ipak onaj bunt je nekako uvek se kroz te stare priče. Mislim, od tog momenta kada su rockeri bili mainstream, čitavoj staroj Jugoslaviji, pa i do dan današnjeg, kada kažeš ti si roker, neko će odmah da kaže alkoholičar, narkoman i probisvet ili kako god. A i u grupa? Ali ne, to je ono što shvatili smo kroz vreme da ti pseudonimi apsolutno nisu standardni. To možeš i u drugom nekom žanru da nađeš. Ali pričamo o buntu. Sada kako se deca vaspitaju uz pomoć muzike i kako su se tada, mi smo odrasli, da kažemo, suštinski uz rock muziku, nismo odrasli uz... Jest, ali oni su tada imali druge, znaš, oni su tada imali prostor za druge teme, znaš. Naprimjer, Borisav Đorđević je imao, je smeo se vidio dozvoli da napiše pesmu Zadnji voz za rock'n'roll. A mi nemamo taj luksuz, mi smo napisali pesmu Zadnji voz za rock'n'roll, izvini, šta sam lupio, bre. Zadnji voz za čačak je Bora Đorđević napisao, izvini, glup sam. A mi nemamo taj luksus, mi moramo napišemo pesmu Zadnji voz za rock'n'roll. Tako da menjaju se perspektive, znaš. Ja se slažem, ja sam to izgovorio, da, znaš, kao da je muzika stvarno veći roditelj od roditelja samih, znaš, jer deca kriju svašta od roditelja, znaš. Znaš, ne mogu svi roditelji budu ti ortaci, znaš, da kažu, da pitaju ćeru kad je ono se prvi put poljubila sa nekim, znaš, to su realne stvari. Znaš, kad je ušla u ciklus, brate, kad je imala ovaj prvi odnos sa muškarcem, to su realne stvari, ljudi, znaš, nemojte da sad budemo to neka tabu tema, kao, znaš, jao, seks, kao, stvarno, mislim, znate, kao, daj da se pogledamo, znaš, tako da, a ona sedne, ili on, klinac, klinka, sedne pred kompjuter, pusti neku muziku, brate, samo se otvori. I kao to, brate, to je moj život, razumeš, kao to je to, znači ona ih direktno vaspitava, a mama i tata su, znaš, ono, represivni organ, brate, država, razumeš. Neki fikusi tamo u ćošku. Pa da, ne, tu su samo kažnjavanja, ono, razumeš, kao nisi bila tamo, ne može 1000 dinara za, ovaj, znaš, za izlazak i sve te, ono, znaš, priče, proprate. E sad, ovaj, znaš, tako da mislim da smo potpuno u nekoj, znaš, drugoj situaciji, kao mi smo ovde vaspitavani tom, znaš, mislim, zapravo, znaš, kao to što smo pričali, bunt i to društvo, puno histerije na tim iglama, ono, znaš, kao svemu tome je sigurno doprinulo društvo spektakla, znaš, koje mi gledamo, kako se zove, na televizijama, na televiziji, znaš, kao na kanalima koji su, kao, znaš, sve super, sve strava, pršti, ono, kola, brate, grudi u žene, ovo litije, usne, ovo... Znaš, mislim, brate, na šta to liči, ono, to je tragedija, stvarno, mislim, to je stvarno, ono, kao naš zabrinjavajući, znaš, rock'n'roll je zato dobar, to ima izjava Nikole Vranjkovića, da sad ne govorim, pošto ima malo vulgarnih stvari, ovaj, koji je lepo rekao to, znaš, tome rock'n'roll služi da ti, ono, sin ne bude dripac, razumeš, iskonzumiran nekom ovaj, zabranjenom substancom i to, i da ti čerka ne izgleda kao, razumeš, da neka sa tašnicom, ono, to je to, znaš, jednostavno, mislim da rock'n'roll, brate, brani stvarno ono na što neko ljudsko dostojanstvo. Družimo se. Vi ste se kretali, band ste, takav vam je sistem življenja, da idete od grada do grada, od festivala do festivala, da li postoji neko mesto, neki festival, neki nastup, gde ste osetili da se više voli, gotivi, da se više roka uz rock muziku nego na nekom šestom mestu? To je dobro pitanje, znaš, to sam razmišljao skoro ovaj, ali opet nekako, znaš, podeljeno, ne možeš da kažeš sa sigurnošću, mislim, nisam takav čovjek da kažem, ja sam kao, ja to tvrdim, ja to znam, ja sam to vidio, to je neki moj uzor. Ali, brate, imaš u Srbiji ovaj, dosta rock gradova, znaš. E pa to me znam. Rock gradova ozbiljni, recimo u Zrenjaninu se ono, fura ozbiljan rock'n'roll, punk i sve, hoće staru Azru, hoće gobline, hoće hladno pivo, hoće ovo, znaš, hoće tvrdo. Čačak isto, znaš, Čačak ovaj, koji ono, pravi buntovnički grad, svi znamo šta se dešavalo to. Ovo, 41. ale,
Tako da su Čačani skroz u tom fazonu, oni su super, ono, Kragujevčani isto, smak, znaš, nema zezanja. E sad, eto, to su neka tri, sad, Beograd ne mogu da izvadim zato što, pa nemam pojem, znaš, mi Beograđani smo, onako, znaš, dosta uobraženi. Brzi. Da, ima tu ono, super, super ljudi koji, brate, ono, znaš, i sve znaju i sve super. A je vas nabustuje kad odete, ne pojma, Čačak, Zrenjanin? Krenete da rokate, oni polude, vi još luđi, oni još luđi. Kaš, ono, sam sebi, čoveče, ne da nije umro, nego je vidi tu. Ne, ja uopšte nemam tu dilemu, znaš. Ne, mislim, sad sam se ja samo tako izrazio, razumeš šta hoće da pričam. Da, maš, mislim, da, bre, šo, ti kažem, naš, ono, bre, nas, bre, zovu da sviramo svadbe. Mi ne sviramo na svadbama, ništa što, ono, drugačije što sviramo u klubu. Ništa van džepa. Ništa van džepa, znači, to je to, šta sviramo, znaš, kao sviramo, ne znam, kao, mislim, sad će Vlada, ovaj moj bubnjar da me ukori, ja ne znam iz koje to godine, kao pesma Riblje čorbe koja se zove Alo, na primjer, 84. ne znam, sad će Vlada da me ubije. On to zna, ovaj bubnjar, on to sve zna, te albume, koja pesma, šta, ovo levo desno, koja je ono, pesma ne da nije za svadbu, nego kao daj družaš, nemoj mi sviraš, to sviramo sad, svirali smo punk svadbe, znači te ono, mladoženja u Martinkama i ono, devojka koja nije u beloj venčanici, nego ne znam nešto kao, srebrno, zelena, nemam pojma, znaš ko su ono, punkeri, rockeri, samo Azdra, samo Goblini, ne znam, Atej, sad smo svirali svadbu skoro, kao smarili su nas da skinemo Atej strep, ne znam, razumeš kao je to, što se dešava, brate, to postoji, znaš, su u zonu kao, brate, to je to, znači kamo li ovo kad odemo u klub, znaš, odemo, znaš, se rock'n'roll cijelo večer, samo se, znaš, vadimo stvari neke iz naftalina i edukujemo i damo im posle, razumeš, malo i tog nekog mekanijeg zvuka, znaš, odsvira si neki film i neki, ono, tutti frutti, ali malo zamazano i sve to, znaš, sve to super, brate, sve to vre, ono, muzikalno. Znači, suštinski on živi, da kažemo, iza kulisa ovih medija. Znači, da ima prostora medijskog, shvatilo bi se u stvari koliko je rock'n'roll. Život se dešava iza medija. To što vidimo mi na medijima, to je samo slika koja je plasirana, razumeš? Ono što oni hoće da... Tako je, ono što oni hoće, razumeš? Znači, to je sad ono najgora stvar što su ljudi, ono, kako god se kao kritički odnosili prema tome, potpuno veruju, brate, šta se dešava. Znači, to je jedna manipulacija koja je ono bukvalno, znači, kao stvarno istinski vređenje inteligencije, razumeš, to treba uzimati sa rezervom, ono, znači, to je katastrofa, mislim. To je stvarno katastrofa. Ja sam novinar, mislim, ja se školovao za to. Ono, klesao sam, znaš, kao taj dijamant sam shvatio, vrate, da to nema nikakvog smisla. Ne ide to, daj. Baš, nešta mislim, znaš, ono, sad ti kao, ono, radiš nešto, pošto ja sam radio kao rukometni novinar, radiš nešto pošteno, oni te, znaš, ono, znaš, hoće da te skrešu. Mislim, ne razumem, ja ti pričam ono što sam ja video, brate, razumeš, i to je to. Igrač utakmice je ovaj dečko, ono, mislim, koji je rešio ovaj napad, koji je prekrenuo situaciju, brate, tačka. To što su tvoji kandidati za reprezentaciju, to što ti misliš da treba da igraju za reprezentaciju, to druže mene ne zanima. Kaže, pa tvoj ćale nije tako sa mnom razgovarao, rekao, pa ja razgovaram tako s tom. Ja nisam ćale. Slobodan si, brate, to je to, razumeš. Družio se. Rukomet. Znači, zbog ćaleta upadaš u tu priču. Jesi se samo rukometom bavio ili si još nešto, Ako klinac sam probao, ono, partiju nešto obavezno, futbal, karate, vrate, basket, ono, igrao sam sve žive sportove za reprezentaciju. Obožavam sport i danas sam, ono, aktivan sportista i kao, ono, sport je, znaš, mislim, jednostavno, telo stiče energiju kad na njim izvršiš mehanički rad, znaš. I mislim, to je ono, znaš, to je jedan od ključnih stvari kad me neko pita, znaš, brate, odakle ti toliko energije, zašto ti bacaš po toj bini, zašto ti to, znaš. To je to, ono, u tajnom dosluhu sa samim sobom, razumeš, dobro ophođenje prema sebi, ljubav, brate, prema sebi i tako ćeš ono da imaš i šta da ponudiš. Znači, to je to, znači, sport je, znaš, ja baš volim taj moment u životu, to što je neko to smislio, ono. A što si završio profesionalnu karijeru? Šta je bilo uzrok? A, mislim, znaš. Povreda. Ma nije povreda, ono, znaš, to je bilo 2000 i ne znam, na primjer, brate, ono, 6. godine, znaš, mislim, eto, setite se u kakvom stanju društva i duha, ono, je bilo sve to, znaš, kao, koga je zanimao rukomet u tom trenutku, znaš, mislim, ja znam sve te priče, ono, znaš, sad ne pričam o tome, znaš,
jednostavno izgleda da smo kao društvo, no ono opet naš ispali kao nekapacitetni, razumeš, kao da tu stvar podignu neki viši nivo. Razumeš, videlo se to i po našem klubskom rukometu i po ono reprezentaciji. Sam je naravno razočaran, ono, znaš, od brodoloma svoje prve ljubavi, napustio to i otišao u neki rock and roll, kao, znaš, daj popijemo pivo. Znaš, kao, i sve to. Ali inače, mislim, kao, naravno, znaš, kao, rukomet je jedan ono prelep sport, znaš, jedan sport koji ti koji mi je mnogo dao, znaš, ono kao ovaj, od celog tog ovaj, kao zajedništva, mogućnosti i uopšte navike deljenja ono, sa drugima, slačionice, dogovora, znaš, kao te demokratije, demokratija, što kaže moj brat Škabo, ovaj, znaš, pa do nekog, znaš, kao ono primoravanja da ti u trenutku moraš da budeš toliko vispren, brate, jer ako ne dodaš loptu na vreme, dobio si batine, druže, razumeš? Tu ide jedna ruka na jedan bubreg, druga na drugi, ono, lakat u glavu i ti si na podiju. Znaš, si, jao, brate, sudija, nema, druže, sudija. Mora razmisliš, razumeš, što je to. A opet, znaš, ono, kolektivni sport i, ovaj, kako se zove, potpuno je autentičan, znaš, predivan sport, znaš, koga su na ovim prostorima, nažalost, neki ljudi upropastili. A moram da te pitam, ovaj, u kom si klubu bio, pošto nije to bila neka obična igrica, ipak si ti to dugo trenirao. Da, pa su ono, igrao sam u Partizanu inače. U mojoj osnovnoj školi je ovaj Partizan uzeo tu da kažem, školu rukometa. Naš nastavnik fizičkog je ovaj, vodio tu sekciju, onda je Partizan to uzeo. Znaš. I onda smo se mi tako razvijali, išli smo po tim kampovima, bili smo ono, ovaj, bili smo stvarno super talentovani, znaš. Cijela ta generacija, ovaj, kako se zove, posle... Znači, samo smo mi beogradski klubovi svi propali, znaš. Samo je Pera Nenadić nekako otišao, spasio se, ovaj, otišao u inostranstvo, pa se nekako spasio. Ali cijela ta naša beogradska ovaj, reprezentacija, da kažem, je ovaj, nekako se izgubila. Dok su ovi momci po manjim mestima, ovaj, gore Sintelom, Bačka Palanka i sve to, to je ono rukometni centar u Srbiji, znaš. Oni su ovaj, nekako dobro prošli, ali opet je nekako tužno malo kako su se ophodili ovaj, kako se zove, prema njima, uopšte prema rukometu, znaš. Eto, mi kao prvaci, nezvanični prvaci Evrope u Pragu, klubski, ovaj, kadetski, juniorski, znaš, kao prvaci Srbije, ne znam, Jugoslavije, tada šta je bilo, da Srbije i Crna Gora, dobro, bila je Srbija Jugoslavija. Ovaj, pa pobednici tog beogradskog trofeja i sve to, znaš ono, čarapu jednu za trening nismo dobili. Znaš, kažem, evo, braću, da imate... Nekako stvarno sramotno, znaš, tako da... Ali opet kažem, ono, sport s te strane mi nije dolelo nešto što opet iz ove perspektive možda je tu i sreća, znaš, neki moji drugari sad igraju za ono 200-300 evra, neki drugi, treće lige, razumeš, i od toga žive, ono, naši igraju neke rukomete koji su onako... A posjetiš se ceo život tome. Da, posjetiš ceo život tome i znaš i ono šta si, brate, sutra, znaš, ko izgubiš ceo život, ono, naređivajući toj, ono, ovaj, okrugloj ljudskoj tvorevini, brate, a nešto pretrano nema, nismo, znaš, nisu ni zdravi, ono, znaš, nisi imao vremena da razmišljaš o sebi, nego kao igraš rukomet, pa ono, i to mi je malo tužno, znaš, tako da možda je to dobro, ali sam dobio neke navike, znaš, kažem ti, ono, tog nekog, ovaj... Pošto si timski igrač, to ja tako gledam, barem kao timski sport je brutalna stvar, zato što postoješ timski igrač. Pa to je jedna od suština, sve ovo što smo pričali. I koristi za bilo šta, da li to za muzika, da li to za posao, da li za bilo šta. Sve ovde, znaš, kao to su, možda ti i ja, brate, volimo, ono, ti voliš jednu stvar, ja volim drugu stvar, brate. Ali, brate, znaš, ni ti ni ja ovde ne živimo sami. Znači, mora se dogovorimo nešto. Ono, solidarnost je taj, rock and roll te uči solidarnost. Znaš, mislim, to je to. Ti ovde nisi sam, brate, znaš, ono, uopšte me, ono, ne interesuje šta ti misliš, brate, nego šta je ideja, brate, da mi živimo bolje, da mi možemo da, razumeš, da se ne svađamo, da bude naš kao da dobra, ono, kolotečina energije tu bude stvorena. To je suština stvari, ono. To šta ti voliš, brate. Šta ja volim kao nešto, a, rock and roll, ono. Ja sam uzao rock and roll, jer mi je kao nekako, znaš, pomagalo, ali opet kažem, znači, mene možda odvedeš na bilo koju žurku, razumeš, ja, ono, slušam kući i klasiku, gledam klasične ono, koncerte, znači našu regije obožavam, repujem takođe, ono, ovaj, repovao sam čak i sa Škabom iz sindikata, ovaj, gostovao sam mu na nekoj njegovoj pesmi. Pa imate stvarčicu ovu koju ste izbacili pre par meseci. Da, dobro, to Škabo repuje, znaš, ono, da, Škabo je nama gostovao. Da, da,
znaš, kao sve su to neki, znaš, kao ono, znaš, mogu da slušam i elektronsku muziku i, znaš, ono, kao, volim i dance i disco, ono, znaš, ja uopšte nemam, znaš, nisam iz fazona kao, znaš, ali nekako sam našao, znaš, da je rock'n'roll za mene posebni, a nikome ne želim da namećem taj rock'n'roll. Družimo se. Ja sam sada u ovim godinama, u ovom ludom vremenu, ovaj, konzumira sport. Ja imaš vremena? Ja imam, da, ja, da, da, ja ovaj, radim crossfit, znaš, ovaj, mislim, više funkcionalni trening. Više funkcionalni trening, znaš, crossfit je nekako malo takmičarski, svi su to kao shvatili, kao, znaš, kao, a brate, to je nešto teško, prevrćeš traktorske gume, ovo, ono. Ne, brate, to je zapravo sve ono u cilju funkcionalnosti čovekove, znaš, koja je zapravo odavde do ovde. I ovaj, to je to, znaš, niko te ne tera da se vidiš. Mislim da je to ono neka elementarna stvar, to je nešto što radim na dnevnom nivou, to me je jako... Da nije bilo toga ovo za vreme korone dok nismo radili, ono, bila bi neka hospitalizacija, neka psihička ustanova. Ne bi bio roker sigurno, zglajzno bi otišao bi ko zna gde. Zglajzno, bukvalno, znaš, tako da ono, to je nešto, znaš, šta znam, znaš, kod me, da se ja nešto pitam, kod mene bi svi nešto trenirali, 100%, znaš. To, vojska, policija je to, pff, ako ne znaš, brate, ono, pet boriličke veština, nema ništa od tvoje vojske i policije. To je elementarno zdravlje, znaš, to je toliko beneficira, što bolje misliš, bolje spavaš, brate, bolje jedeš, učite ga zdravim navikama, znaš, ono, bolje si, ono, bolje si u seksu. A bolji si čovek, ja mislim. A bolji si, brate, sve si bolji, razumeš? Brže radi mozak, lepše radi mozak. Tako je, metabolizam ubrzava, sve je melje, razumeš, ono, i to je to, dobro se osjećaš, mislim. Tako da, bukvalno možemo da kažemo ono što stalno govoriš, što već, ono, kliše u zdravom telu, zdrav duh, jeste. E, apsolutno, apsolutno je to, znaš, kao, ne, ono, znaš, za neke se rock'n'roll ispostavio kao opasan, brate, ali, ovaj... Za neke kao zdrav? Da, brate. Zavisi kako ko pristupi tome. Apsolutno, znaš, to ta kliše priča, to seks, droge i rock'n'roll, ja imam tu tetovažu, znaš, kao, znaš, koja, ono, ovaj, negira, brate, taj tu kliše, znaš, ono, priču, znaš, ono, ništa seks, ništa droga, brate, to nema veze s rock'n'rollom, brate, rock'n'roll je muzika, brate, znaš, što kaže Keith Richards, is about a few people sharing stage and playing their instruments, you know. That's what rock and roll is. To je to, brate, znaš, to što si ti istripovao da je to nešto gudra, ovo, ono, seks, da si ti mnogo veliki baja, ono, to je onako imbecilno. Bukvalno imbecilno. Tako da to ne bih mogao svakome da preporučim, to je onako malo za, znaš, posebno štancane ljude, ali sport bi stvarno, ono, hteo i volao da preporučim svima, ono, mislim da je to onako jedno baš čišćenje. Bavite se sportom. Da. A moram da primetim. Bavite se drogom. Na tebi trenutno, iz moje perspektive, je rock'n'roll samo su patike. Je rock'n'roll samo su patike. O Bože, vrati se u školu. Su rock'n'roll samo patike. Dobro. Eventualno farke. Znači, nemaš outfit ovaj klasičnog, što bi, kako bi ga nazvat, klasičnog. Nije to ni klasično, ali ajde, razumeš što ću te pitati. Odlično pitanje, odlično pitanje. Je treba danas ili tada rocker izgleda, ne pojma, rockerica, čizmaje, eventualno starke, pocepane farke ili možeš se oblači kako god već. Ja, kažem ti, mi smo u osnovnoj školi te likove ono slali po, ovaj, po šta nam treba u trafiku i u prodavnicu. I stvarno je nekako doteralo cara do duvara, ono što se kaže, razumeš, da su oni bili prljavci nekako, nisu bili ono naš, ono, ne, ovaj, nisu bili higijenski, znaš, za mene, po mom mišljenju, po meni se rade neke druge stvari, a po mom mišljenju, ovaj, higijena i inteligencija, ovaj, znaš, tako da, ali nije bitno, neću sad kažem kao oni su kao neki prljavci, čupavci i to sad što ide, te kliše priče kao prljave metalike i to. A, nije mi to nekako onako, znaš, kad pričamo o estetici, znaš, pričamo o estetici, o oblačenju, o delu ne čini čoveka, ali ga i čini, brate. Tako da ću da ostajem opet tu podeljen. Ovo je mimikrija, znaš. Ja želim da budem solidaran i želim da budem, ono, deo ovog naroda. Znaš, nisam ja iz Amerike, brate, nisam ja iz Mađarske. Ja sam rođen na ovim prostorima i vrlo mi je jasno gde sam rođen i volim ovu zemlju, ovaj grad, brate, ovu naciju, ovu istoriju, sve to volim, brate, i sve to podržavam i želim nama svima, naš ovom jeziku na kome pričamo, želim mu sve najbolje, želim mu mir, prosperitet, brate, i ono, slogu i sve to. Tako da ja želim da budem, znaš, kao, ja želim da se kao, ovaj, kroz, znaš, kao, ja slušam rock'n'roll i volim rock'n'roll i nastupam tako, ali kao, ja sam deo ovog naroda i to mi je mimikrija, ono,
Znaš, znaš to sam ja, ono, ja sam deo vas. A jesi na nastupima, jesi na nastupima, ovako te možeš vidjeti ili si... Na nastupima sam tako, da, ono, ne eventualno stavim neki nakit, ali to je ono vrlo jednostavno, niti se mi nešto sad kao pretjerano, kao nešto oblačimo i furamo i sve to. Znaš, uopšte se ne furamo, to i niko od naših nije, onako, baš jednostavno, tu su naše, ono, bukvalno, bele starčice, ono, naš bela majica, neki nakit, ono, satić, ovo, ono, to je to, znači ništa, ono, baš sam, ja sam baš u tom fazonu kao to je to. Znači ti nemaš problem kada odeš u shopping, ne kupuješ, evo mi je za nastup, ovo mi je za spot, ovo mi je za svakodnevno, nego... Ja se tim uopšte ne bojim, verovo ili ne, znaš, ja to sve ono nekako, nemam pojma, vidim, brate, kupim ako mi se sviđa. Ovo sve za nišljeta, pa može i ovdje i ovdje. Pa, znaš, kao nebitno, ja ono, znaš kako mi to dobro stoji, a više ovaj sako super mi stoji, to sam ja video, znaš, nebitno, možda neku fazonu kao, brate, ne stoji ti taj sako ono koji skini, dečko, ali kao, pa da, nebitno, ja sam fazonu kao, meni to stoji, meni to, ja sam tako, znaš, kao lepši sebi, ono, znaš, nemam pojma sa ti rockeri kako se oblače, kao, znaš, to ono, kožne jake, kako se oblačiš, brate, kad, ne znam, kad je ono zima, brate, ono, obučeš, brate, ono, neku veliku jaknuraču, ono, veliku, ono, znaš, koju... Grejalicu. Grejalicu, brate, razumeš, kao sad, ja neću zato što sam ja rocker, kao, obučit ću ovu kožnu jaknu, brate, ovako ću se tresem, znaš, ima ljudi, znaš, nisam u tom fazonu, daj mi, brate, ono, sportsku jaknu, ono, što nas je futbaleri, ovde, ono, brate, iz Turske, ono, Novi Pazar, brate, razumeš, ne može Bog otac da mi priđe. Družimo se. Morate pitam još jednu stvar koja me jako zanimljiva sada dok smo pričali. Pisanje romana, odakle se to javlja? Dakle, ta ideja, malo ljudi se danas pušta u te vode. Pa, iskreno tad kad sam zagazio u te kao fakultetske vode i to rock and roll, kad sam nekako zagazio u taj neki svet, ne znam kako da ga nazovem, kad sam težio ka sebi, znaš, ono, jako sam zagrizao za književnost. I tako, ono, sedeo sam bukvalno kući, to je bila, ono, moja zanimacija. Zimi sedim kući, čitam knjige, leti kad se, brate... To radiš u slobodno vreme. Moje sunce, čitam. Da, ja, brate, sednem u park, čitam knjigu, zaspim, u manježu zaspim, na klupi, probudim se kao, a, brate, gde sam stao, znaš. Dok su ortaci išli, brate, desi, imamo lovu, imamo kola, imamo ribe, dođi, ovo, ne, ja sam bio fazalno već, brate, to je prošlo. I onda, znaš, kad si, brate, inficiran time, onda krećeš tako neke spise da pišeš, onda sam napisao tako jedno 6-7 nekih za moje ljude oko mene, koji su bili u sličnom fazonu, 6-7 interesantnih priča koje su onako, kako da kažem, jedna fikcija, u jakom dodiru sa realnošću, znaš. I tih 6-7 priča sam kasnije dobio sam ideju da kasnije to pretvorim u cijelu jednu priču i... Da ih sve ubacim u jedan, da, u jedan roman. Naime, jedan deo jeste autobiografski, jeste glavni lik živi u Beogradu, ima neki rock band. Ali se ne zove Nišić. Ne zove se Niški, zapravo ne zove se nikako, jer kao priča se iz njegove perspektive, sve mogućeg naratora. Ali to što on ima rock band i što živi u Beogradu, to zapravo, brate, nema nikakve veze. Više su ono kao naš iz situacije, neko unutrašnje razmišljanje, gde se kasnije taj roman nastavlja u jednu potpunu fikciju nekog undergrounda, gde se sreću neki ljudi za koje ja lično odgovaram i smatram da su na ovom tu nešto vredili i da se sprema jedan ozbiljan revolucionarni pokret baš o ovome svemu što smo pričali, naravno pod vođstvom najvećih i najpametnijih, najsposobnijih rokera koje smo pominjali ovde u studiju. To su naravno Štulić, Mladenović i ekipa. Štulić i Mladenović su najveći utjecaj imali na mene, to je de facto. I dvojicu i kao nekako najviše volim. E, eto, da ne otkrivam sad ovo kao sve, to je neka ideja kao, znaš kako to. Ali... Će to možda u skorije vreme moći da izađe ili... Nisam siguran, zato što ipak sam ja ono neozbiljno potom... Ipak si ti umetnik.
ipak si ti umetnik. Pa mislim i to, ali čuće me neko ko se zapravo time bavi, pa će se ono, naš smeti, imam dosta drugara i glumaca, ono koji su, znaš kao... A što će se ljudi smeti? Da li danas čovjek treba da bude načitan, da bi smeo da se bavi tako nekim poslom? Da li mora da završi taj neki fakultet da bi se bavio, te tu neki književnost ili tako da je tako bilo? Ja tribun sam iz geta, znaš, nisam čitao mnogo, ali ja sam koliko treba, nisam ja sad tu kao neki načitan. Ja iskreno ti kažem, uopšte ne volim tu misl sebi da sam ja nešto, da sam ja umetnik, da sam ja kao neki pametan, da sam ja neki, znači pa mislim zato kao... Zato mislim umetnik, ne mislim kao umetnik profesije. Ja mislim da je ovo, tak, kako ti kažem, ono, božji talenac, toliki koliki jeste, ošte ne mislim da sam ja kao, znaš, ja mislim da sam ja ovo nekako, znaš, da ovo neka božja ruka, da ja toliko znam, znači kažem, ne mislim da sam ja neki pevač tu ima milijarde, evo, bukvalno boljih pevača od mene, to je sigurno kao, ali ako uspevam da opstanem i to je dovoljno, znači to sam ja jednostavno talentovan, nisam ja ni školovao za to, ja sam se cimo trudio, razumeš i sve to, ali znaš, opet kažem, ne volim sebe da gledam kao, znaš, kao na taj način. Uopšte mi iskreno ti kažem ne prija nešto. Nije nikakva lažna skromnost i sve to. Ne volim da razgovaramo na nivou kao ja umetnika, ti čovek. Mislim, to je ono, znaš, ne prija mi uopšte to. Možemo razgovaramo koji... Mislim, ne tražim da stavljaš tako, nisam ja pucao na tu stranu, nego baviš se samo muzikom, zato... Da, ne mislim uopšte na tebe. Pored toga stavim umetnik. Jer ipak i pišeš i... Pa dobro, ne mislim, ja pišem. Umetnička sloboda, aj tako da je nas. Aj, okej, možeš, da, okej, znaš, kaže, ja pišem, ali ništa nisam napisao, znaš, tako da to god što znaš, ti pevaš, a nikad nisi ništa pevao. Da li si ti, brate, onda umetnik, znaš, tako da evo, još nisam na tu stranu, znaš, još se nisam oprobao u tome, to su videli ono, znaš, kao, ovaj, možda 7-8 ljudi iz mog okruženja. Uglavnom, taj roman je, ideja tog romana je, znači, trenutno ovo društvo o kojem smo dosta pričali danas, znaš, kao, i ja koji se u njemu nalazim, ja sam, osjećam to unutar sebe da sam spreman za neki veći front. Če se borimo na nekom većem nivou, se borimo za tu kulturu, se borimo za, znaš, kao neke strava, lepršave ideje, kao, znaš, ne znam. Zašto, na primjer, lupam, gradska uprava ne uzme i ne angažuje... To je bile, to sam pričao dok su bili ovaj, među nama Gaga i Milena, Gaga Nikolić i Milena Dravić. I sad kao zamisli ti kao gradska uprava, ja na primjer da sam neki tamo gradonačelnik ili šta god, kao dam honorar Gagi i Mileni, oni stanu, brate, negde, ne znam, Tašmajdanski park i odigraju predstavu, brate, od 15 minuta. Ko je došao, ko je video je? Nema sad ono reklamira se, igraju Gaga i Milena, igra se Čehov, brate, ne. Nego tu se, znaš, ono, prođeš, idemo ti ja na pijacu, ono, brate, imali smo, ono, znaš, kao, vraćamo se negdje na pijacu, kao, brate, vidi Gaga i Milena, kao, igraju. Ti sad stojiš i gledaš, u mom gradu, brate, u mom gradu, druže. Družimo se. To je neki viši front, ono, znaš, za koji sam ja trenutno spreman da dam ovaj svoj život. Znaš, ne sad kao tu sad, ja idem u front, kao kružim pušku, kao bam, pucam na neprijatelja, znači nema tu ništa od toga. Nego kao, znaš, da dam jednostavno svoj život da mu se posveti, znaš, i da jednostavno ono, iskončam u tome. To je poenta priča, čak su prethodnici nešto ostavili meni, neki utaban, ali neki put, razumeš, da ja sutra idem ono, tuda i da kao, znaš, ko, jel, vidi ovo, vidi ovo što je lepo, jel, vidi ovi ljudi dobri, jel, vidi ovo, brate, ljubav, vidi ovo seks, vidi ovo stvaralaštvo, vidi ovo, znaš, kao neki dobar vibe, jel, te razumeš. Znači, to je valjda poenta stvari, razumeš, da mi u jednom trenutku stvorimo neki svet, razumeš, da će sve biti ono kao, znaš, kao blizu nekog, ajde kaže, savršenstva. A nije to poenta? Poenta je danas da imaš brutalan auto, 100.000 eura na računu i na... Vidiš, da, izvini, malo sam zaboravio. Ovaj. Moram se nakačiti. Znaš, sam je prošao kroz glavu, pričaš stvarno kvalitetne i konkretne i realne stvari, kako bi zapravo i trebalo da izgleda sve. I razmišljam, kako bi neko ovom čovjeku sad rekao, čuje ovu budalu, šta lupa gluposti, pa ne ide to tako danas u 21. veku, vidi šta ja danas avijam kamion i tako daje, tako bliže. Mislim da ne postoji dovoljno konkretna i dobra stvar koju budala ne može da protumači drugačije. Tako da, verovatno će neko da stoji i kaže, aj bre, mali bre, da drviš bre. Izađe na naš, tako da uopšte ništa me danas ne može iznenaditi, iskreno, nažalost. To je super za tebe kao
ličnost kao pojedinca. Super da te ne može iznenaditi, jer ako te iznenadi možeš da pucaš na neke druge frontove i na neke druge šave. Evo, došli smo mi i do kraja ove priče, stvarno smo se ono ispričali, pravo dotakli smo svakake teme i u dubinu i u širinu i prošlosti, budućnosti i sadašnje. Kako si se ti proveo? Strava, bilo mi zadovoljstvo, super si se spremio i dobro si mi ovaj hintove bacao, tako da baš mi je bilo zadovoljstvo. Meni je drago, hoćeš nam doći opet sad, na primjer, evo, kad izađe pesmica neka nova, neki novi projekat, ili na primjer kad izađe knjiga, odnosno roman, da mi neko neka knjiga. Naravno, nema uopšte, polemike na tu temu da ću doći. Hvala puno, Sky Musicu, eto, hvala vama svima u studiju, hvala tebi Daniele, jako si ljubaz, jako se prijatno osjeća ovdje, drago mi je da podržavate sve ove reči koje sam ja danas ispalio, nadam se da ćemo ovim putem da nađemo neke istomišljenike, da ćemo cijelu ovu priču i našu i vašu i našu zajedničku pogurati barem za stopicu unaprijed. Par jedan stepenik. Da, nek se onda još neko priključi. I živa rock'n'roll, naravno. Ljudi, ovo bije Niški, a mi vidimo se i družimo se drugom prilikom. Pozdrav. Družimo se.